Turistička organizacija Leskovca vrši poslednje pripreme pred početak jedne od najvećih gastroturističkih manifestacija Leskovačke roštiljijade, koja će biti održana od 23. do 29. avgusta. Jedan od načina promocije jeste i prezentacija izrade džinovske pljeskavice, koja je napravljena na danima Banice u Beloj Palanci. Vidi se, evo, radimo promociju sada roštiljijade, našeg najvećeg festivala, odnosno da je u Srbiji najveći festival gurmanluka, a i šire. Tako da se trudimo da što više ljudi upoznamo sa time šta ćemo raditi kada je u pitanju roštiljada. Evo, promovišemo na ovaj način. Sada je upravo ste imali prilike da snimite i da vidite pravljenje pljeskavice koja se pravi od duplo manje količine mesa, od 30 kg mesa, za razliku od velike pljeskavice koje će se praviti u Leskovcu od 66,5 kg, kakav je bio rekord pretprošle godine. Mislim da ćemo povećati količinu mesa makar za pola kilograma. Turističke organizacije u Srbiji imaju odličnu međusobnu saradnju, što u mnogome olakšava promociju manifestacija, ističe direktor turističke organizacije Leskovac Nebojša Kocić. Ono što mi imamo kao na podršku u celoj čitavoj Srbiji, od Vranja do Gore Subotice, apsolutno je nemerljiv doprinos svaka organizacija svakoj koju da za manifestaciju koju radi. Ja sam danas video kolege iz Novog Bečeja, danas video kolege iz Vrnjačke Banje, iz Soko Banje, evo nas iz Leskovca ovde, tako da prosto sam zadivljen time kako smo dočekani, kakvi su uslovi, sve ono što smo dogovorili, sve ispoštovano, da možemo na što bolji način promovisati našu manifestaciju. Sjeli smo bili u Soko Banji, večeras evo ovde i nastavljamo da radimo 23. gde vas pozivamo da nam budete dragi gosti na otvaranju. Direktor Kocić nada se da će od kriznog štaba dobiti pozitivnu odluku za održavanje manifestacije, jer se grad ozbiljno pripremao za njeno održavanje i poštovanje protivepidemijskih mera. S obzirom da se grad Leskovac ozbiljno sprema za roštiljadu, ja se nadam da ćemo dobiti pozitivnu odluku kriznog štaba za održavanje manifestacije, jer smo pripremili sijaset mera kako ćemo organizovati našu manifestaciju, tako da se nadam da će to proteći u najboljem redu. Naravno, malo me plaši ovaj broj oboleli koji se penje, ali ćemo se mi stvarno potruditi da ispoštujemo sve mere koje nam krizni štab naloži i koje mi budemo u saradnji sa našom vladom Republike Srbije uskladili i uradili sve ono kako treba da bismo uradili manifestaciju na što bolji i što bezbedni način.